još jedno pitanje. Ne može ništa, boj, kani se. Ja, evo, bolo, samo kratko. Što biste pitali gradonačelnika da možete? Šta bi ga pitao? Čapio, nema, šta bi ga pitao? Ja pojma nemam, kad sve ne valja, kad sve nije u redu. Šta ću ga pitao? Pitao bi ga da zapošljava mladu radnu snagu, da zapošljava ljude, da malo standard poveća se, da živi se, da ima reda nekakva, rada. Eto. Dokle ćemo ovako u prljavom gradu živjeti? Da li nešto može da poduzme konačno da budemo bar čisti ako ne možemo biti pametniji? A ja da kada ga pitala za ovo što radi, ovi rade, pa štrajkuju, što to radi, što ne pomogne malo. Zanja bi bila. To biste vi pitali gradonačelnika da možete? Pa da vam prvo kažem, ja nisam s njima nezadovoljna. Pitala bi ga možda samo da malo grad bude uredniji. Ako je u njegovoj moći, voljela bi da je grad uredniji i da vrati ono prije što je nekad bio čist. Jedan od najčistijih, da kažem, najljepše uređenih gradova. To mi izlišće smeta, ne znam koliko on to može, a mislim možda da može. Treba uraditi malo na čistoći. Molim. Što biste vi pitali gradonačelnika da možete? Šta ga imaš više pitati? Ne znam stvarno šta bi ga pitao.